Posle uspešnih koncerata u Beogradu i Novom Sadu, kant-autorka Ana Stanić sa svojom pop simfonijom stiže i u Niš. U muzici nastalo je spajanjem popa i roka sa klasikom. Niška publika će moći da uživa 24. januara u Domu vojske. Ispunila mi se dugogodišnja želja da napravim koncert na kome ću svoje najveće hitove izvesti u pratnju simfonijskog orkestra. Taj muzički grandiozni projekat sam ostvarila 24. oktobra u Beogradu i sad želim da tu magiju podelim i sa drugom publikom. Koncerte u Beogradu i Novom Sadu ću pamtiti po nekom predivnom svetu u sali koji mi je dao ono najlepše od sebe. Uživam sa mnogobrojnim muzičarima na sceni, u svakoj otpevanoj noti, u razmeni energije sa publikom. Sad pozivam sanjare, nepopravljive romantike i nežne buntovnike iz Niša da zajedno doživimo priču za pamćenje, izjavila je Ana Stanić, najavljujući koncert u Nišu. Karte se mogu kupiti na blagajni Doma vojske i u sistemu tickets.rs.